касаем се од Државна организација Национална служба за запошљавање филијала у Пироту. На њему је учешће најавило 28 послодаваца. Они желе да упосле 260 радника разних профила од 1. До 7. Степена стручне спреме. Ради се о послодавцима са којима смо делом имали сарадњу предходних година и који су узели активно учешће на сајмовима запошљавања, али имамо и добар дел послодаваца који се по први пут јавио на сајму са територија све 4 општине Пиротског округа и имамо једног послодавца са територије града Новог Сада. Детаљан список свих послодаваца са описима радних места које се траже можете наћи на огласним таблама наше филијале и у свим испоставама. Kasnije će kolega detaljno pročitati o kojim se sve zanimanjima radi, ali bih želeli još jednom da pozovemo sva nezaposlena lica da iskoriste priliku do održavanja sajma i da se obrate svojim savjetnicima za zapošljavanje kako bi od njih dobili sve neophodne informacije o poslodavcima, o radnim mestima koje se traže, kako bi im oni pomogli da sastave radne biografije i da imaju što uspešniji nastup na predstojećem sajmu pred poslodavcima. Za sva ona lica koje nisu u mogućnosti da dođu iz bilo kog razloga u filijalu ili ispostave, bilo zbog toga što žive dalje od same filijale, bilo zbog toga što trenutno nisu u mogućnosti da za to odvoje vreme, naši savjetnici su na raspolaganju, imate njihove brojeve telefona, pozovite ih da bi dobili konkretne informacije. I još jedno bih samo htjela da napomenem i onim nezaposlenima čiji profili i stepen stručne spreme se trenutno ne traže za sajam, da iskoriste priliku da dođu i oni, da ostvare jedan kontakt kvalitetan sa poslodavcima, da sa njima u direktnom razgovoru dobiju informacije koje su im potrebne i da stvore osnovu za neko buduće upošljavanje. Na samom sajmu naša nacionalna služba ima svoj štand, na njemu rade naše savjetnice svo vreme i tu su da vam pruže svu neophodnu pomoć i podršku i da svima nama omoguće da što veći broj ljudi nađe zaposlenje na ovom sajmu i da zadovoljimo što više potrebe ovih poslodavaca koji su se javili za predstojuće lučišće.